Pozdrav ljudi, Rupa na saksiji sa vama. Pre nego što krenemo, želeo bih da vam se zahvalim na 10.000 subscribera koje ću uskoro preći. Iskreno ljudi, kada sam počinio sa svim ovim nisam ni sanjao da ću toliko dogurati. Naravno, bez svih vas to ne bi bilo ni moguće, tako da hvala vam svima od srca na tome. Biće za par dana i specijal povodom toga. Nego da se vratimo na klip, tema je Indija, 7. po veličini država na svetu i 2. po broju stanovnika, pa da pogledamo 5 interesantnih stvari o njoj. Muškarci se drže za ruke. Veoma je čest prizor u Indiji da vidite dva muškarca kako se drže za ruke. Iako bi ostatku sveta prvo palo na pamet da su u pitanju topla braća, u Indiji je to najnormalnija stvar i niko se neće ni okrenuti na ulici za takvim prizorom. Šta da vam kažem, sve je to valjda stvar kulture. A možda i nije. Bollywood je mnogo veći od Hollywooda. Na svakih 6 filmova koji se snime u Hollywoodu, u Bollywoodu se snimi čak 10. Indijci takođe šiju Hollywood i po pitanju zarade. Hollywoodski film koji je najviše zaradio je Avatar, koji je u silne efekte pokupio 2,8 milijarde dolara, dok je bollywoodski film Tri idiota zaradio astronomskih 76,8 milijardi dolara. Sve se može uraditi na ulici. Indusi najveći deo dana provode na ulici, tako da tu možete naći sve što vam treba, od voća, povrća, fast foodova, sitnih popravki, velikih popravki, zubara, lekara, svega što vam treba. Jedino što treba da uradite je da stanete u red i sačekate da vas doktor primi. Najveće religijsko okupljanje u Indiji može da se vidi iz svemira. Kumbh Mela je tradicionalno okupljanje hindu vernika oko reke Gang i ono se dešava svakih 12 godina. Na poslednjem okupljanju se okupilo oko 75 miliona ljudi, što ovaj skup čini najvećim na svetu. Indija ima milion milionera. Indija je zemlja razlika i dok preko 400 miliona Indusa živi ispod granice siromaštva, i to ispod indijske granice siromaštva, milion ljudi živi veoma raskošno. Najbogatiji čovek u Indiji je Mukesh Ambani, čija je imovina procenjena na neverovatnih 53 milijarde dolara. On takođe posjeduje i najskuplju kuću na svetu, koju možete videti ovde na slici. Šteta što uz to silno bogatstvo nije zaradio i malo ukusa. I to bi bilo to ljudi što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svideo, lupite like ukoliko jeste, a ukoliko ste prvi put na kanalu lupite subscribe dugme i pridružite se ovoj porodici gde nas ima već 10.000. Hvala vam još jednom ljudi na tome, a mi se vidimo već u sledećem klipu. Ćao!